Još jedna izdavačka tribina je pred nama. Ovoga puta tu je Vuk Marković, glavni odgovorni urednik i vlasnik izdavačke kuće Komiko. Prvo pitanje, naravno, esencijalno, kako je Vuče? Super je, prošao je leto, godišnji odmor, pa kao imam lepo vreme i dugo nisam bio u Kragujevcu, pa bi baš mi prijao. Dobro, kako se provodiš, znači fino? Fino, da, mislim, stigao sam tu negde oko podneva i prije mi što je na otvoreno, mislim, redko koji festival upriliči da se deo događanja dešava na otvorenom prostoru i pod otvorenim nebom i mislim da to prija i nama i ljudima i nekako je dinamičnije nego kad se zatvorimo u neku mračnu prostoriju, što je najčešće slučaj, nažalost. Dobro. Moram prvo da te pitam, mnogi ljudi u strip zajednici su se zabrinuli što se tiče izdavačke kuće Komiko. Duga je bila apstinencija, pa možda mi kažeš dokle će ta apstinencija da traje i jel se nazire neko novo izdanje u bliskoj budućnosti? Pa dobro, nije možda baš apstinencija, ali jeste jedan period neaktivnosti, odnosno smanjene aktivnosti od, recimo, kraja prošle godine ili sajma knjiga prošle godine, zaista do sada, kraj 9. meseca, 2 izdanja smo radili, što je zaista negativni rekord unazad ne znam koliko godina, ali s druge strane, ovo je godina kad smo, Komiko, to jest firma je napunila 15 godina i kao negde odluka bila da taj jubilej proslavimo neradno. Meni je prijalo i prija mi sada. Produkcija je u Srbiji ogromna, unazad par godina broj naslova u jedinici vremena na nivou godine je toliki da to što smo možda radili 6-7 manje u ovih 10 meseci ne mislim da predstavlja neki problem za scenu, a meni baš prija. Dobro, mogu mislim, ali opet, u toku godine ste izdali ova 2 naslova koja imaš pred sobom, znači čuvena Biblija Roberta Crumba koja je u pripremi već neko vreme i Karl Willing, pa šta možda nam kažeš o ta 2, da kažem, noviteta, jako tehnički, što sam kažeš, prošlo 10 meseci, ali šta možda kažeš o ta 2 stripa? Pa, drugačije su stvari, dakle, Crumbova Biblija, odnosno knjiga Postanja, prva biblijska knjiga je zaista najavljena davnih dana i nekako je imala tu nesreću da je delovao kao nešto što će se lako i brzo spremiti, a onda su stalno iskakali neki sitni problemi koji su nas vraćali korak nazad, napred, do najviše na nivou teksta, pošto smo uzeli Daničićev prevod. I onda taj prvi prevod koji smo našli je ispostavio se da nije potpuno ispravan, da je to neka verzija koja je nedostatna, onda se moralo to sve peške ići stih za stihom, pa naravno takve stvari čoveka onako malo i demotivišu, pa onda 6 meseci je ne pogledam i tako 6 meseci po 6 meseci prođe više godina, da bi na kraju uz malu pomoć prijatelja, još se tu par ljudi našao, rekao daj više da to dovedemo do kraja. Verovatno da je ostalo samo na meni pitanje da bi izašao i eto je tu, sve kako treba naravno na kraju i lepo izgleda i lepo ide i sve cakum pakum, ali pojelo je vreme, ne znam kako, i snagu i vreme, a delo je kao vrlo onako lagodan projekat. A sa druge strane, Karol Viking, to je prva knjiga Karola Vikinga, prva od 2, rani strip Don Lawrencea, čije smo radove već objavili u 2 knjige Trijanskog carstva. Druga Karolova knjiga se trenutno prevodi, pri kraju je i to je jedno od narednih izdanja do negde, ja mislim, januara, februara iduće godine i time je Karol zatvoren. Onda se vraćamo na Trijansko carstvo i ima još zaista nekolicina projekata koje smo tokom vremena najavljivali. Mnogi su pri kraju, svi su započeti dobrano i verujem da će 25. Komiko onako nekako nadoknaditi deo naslova iz ove godine i vratiti se u neki ustaljeni ritam od tako knjige mesečno u proseku. Da, svi projekti koji su započeti su 1 ili 2 knjige, znači i Viking, i Trigansko carstvo, i Krcka, koga nismo spomenuli. Sad, što se tiče Crumba, jel ove knjige treba da bude 3, jel tako? Ukupno Biblija? Ne? To je to je sve što postoji, on je to crtao nekih 8 godina i uradio samo prvu biblijsku, nema više Crumba, samo knjiga Postanja je urađena. Ok, znači time ste završili definitivno celo Crumba, je li tako?
pa ne ceo Kramba, ali recimo ta edicija koja je zamišljena u 5 ili 6 knjiga, sad ima 5, da li će biti 6. knjiga, nisam siguran, ali radije bih možda uradio neki reprint u nekom novom pakovanju, pre svega Mačka Frica, onda onaj materijal koji je bio u knjizi nazvane Lude godine, koji je onako možda i snažniji kad se gleda Krambova karijera iz ove retrospektive, ali o tom potom, mislim, stvarno neću da, to su sve neka moja razmišljanja, jer volim da Kramba ima u ponudi, a mislim da je ovih 10 godina sad stasala jedna sasvim nova publika koja nije u prilici da čita njegove radove, a on je zaista velikan koji je dalje sa nama, još je živ i mislim da je nužno da možda još jedan talas Krambovih dela objavimo ovde u Srbiji. Odlično, stvarno ja, mislim, ako se dobro sećaš, nisi hteo da mi prodaš Kramba pre nekih 10 godina, tako da ja te naslove nemam, tako da lepo će da bude taj reprint. A si premlad, u međuvremenu si stasao. Ok, što se tiče Krcka i Triganskog carstva, to si spomenuo, Krcko, jel postoji šansa da izađe do kraja godine? Krcko je prva stvar koja će izaći, Krcko je spreman, urađene su 2 lekture, druga lektura i završna je na upisu, ja sam se nadao da ću dobiti taj finalni upis na sve te ispravke, nisam ih još dobio i sad je pitanje, čak i ako bih dobio, recimo, ponedeljak, utorak, ja bih do srede mogao Krcka da dam u štampu, ali je pitanje, ako se to i desi, da li će on onda stići za sajam, pošto je sajam ove godine ranije nego ikada, počinje 19. oktobra, sve štamparije su u cajtnotu, ne mogu ništa da obećam. Ja bih bio najsrećniji da on stigne, jer i meni to mnogo znači, ali ne mogu. Posle 15 godina, ako sam nešto naučio, to je da se ne nerviram oko ritma i datuma i termina i sajma, na kraju sve to bude kako treba. Ok, ali svakako, mislim, do kraja godine izlazi sigurno. Da, morao bi do kraja oktobra, mislim. Ok, dobro. Što se nekih drugih planova i budućnosti tiče, sam si rekao da 2025. Komiko planira da završi započete serijale Karla Vikinga, Trigansko carstvo, Krcka treba da bude 3 ukupne, je li tako? Jeste, onda treba da se radi 3. Krcko, treba da se radi ono što je već dosta isto davno, relativno davno najavljeno, ali se dosta uradilo, to je Čelična kandža, ali nekako me blokiraju Karl Viking i Nestor Burma, koji isto se dugo krčka i znači očekujem da sad izađe Krcko 2, Nestor Burma i onda da se ja bavim Čeličnom kandžom, a da ostatak ekipe radi Karl Vikinga 2 i onda imaš nekoliko manjih stripova ovim našim edicijama, Prvi izbori, Meridijani, koje je lakše pripremiti. Tako da biće 25. ja se nadam kao nekad, ali vidjet ćemo, mislim. Valjda sam se odmorio za ovih 10 meseci na aktivnosti. Nadam se stvarno. Još jedna edicija, što sam si spomenuo ovu Čeličnu kandžu, ali jedna retro edicija je takođe Popaj. Šta se dešava sa Popajem? Započeli ste 2 edicije, znači kolor table i obične crno-belo dnevne. Je li u pripremi makar nešto ta 2? Pa, mislim, ja to gledam kao jednu ediciju, ona ima isto etiketu klasici svetskog stripa, jer je isti autor, isti je period, isto je vreme, sad ovo su dnevne epizode Dnevni kajševi, ono je nedeljna, pa je u boji, ali Popaj 4. knjiga kompletno je prevedena, ali on zahteva jako puno vremena, svi materijali su u kajševima, znači treba svaku stranu prvo ređati kajševe, dovesti ih na istu veličinu, razmake, more teksta, a prodaja nije opravdao moje očekivanja, ne znam da ću imati snage ili ću samo da podvučem crtu, popišem ranjene i poginule u projektu Popaj i odem dalje. Ne znam. Dobro jeste da to interesantno da takav klasik nema, mislim, prijem kod nas manje više univerzalno svi čuli za Popaja, to je nešto na nivou Hogara ili Snoopija, mislim. Ja mislim da je njemu onaj crtani film učinio medveđu uslugu i iako svi znaju Popaja, nekako svi znaju, aha, to je onaj Popaj, ona tuča s badžom, kao, gledao sam to, ne treba mi to na papiru, dok je Popaj, Sigarov Popaj u stripu nešto sasvim drugačije, ali ljudi mu očigledno ne daju šansu ili ja nešto pogrešno shvatam.
i to je Da, a što se tiče produkcije generalno van, pošto sve ovo o čemu smo pričali su naslovi stari po minimum, mislim, 30-40, nekad i jače godina, što se tiče neke, da kažem, savremene produkcije, edicije prvi izbor, neko ja to vezujem, iako nije to nužno samo savremeni autori, ali prvi izbor vezujem za to, šta možemo tu nešto da očekujemo, sem Nestora, kog si već spomenuo. Da, pa jeste, proteklih par godina sam malo više radio klasike, valjda i meni nekako tako prijalo, malo sam se bio umorio od avantgarde i novog savremenog mainstreama ili bližeg mainstreamu, ali ima isto, znači Svet bez kraja je najavljen prošle godine, on je u prevodu, trebao je da bude prevod gotov do juna, to je jedna nova prevoditeljka s kojom prvi put radimo, odlična je, ali možda nije navikla na strip i na taj ritam, pa to još čekamo, to će ići, ima par Španaca, ima Frederik Peters, još jedan, dakle, autori koje smo, možda ćemo raditi GP, a sad kao nemam ugovor, nisam još rešio, ali svako će biti stvari koje su uz ove klasike dominantno što smo objavljivali proteklih 15 godina, ali takođe još jedna stvari naučenih u ovih deceniju i po je da sam previše najavljivao, premalo isporučio, pa bolje da više ćutim i da manje pričam, više ćutim i više radim. Dobro. Meni je samo bitno da Zlatno doba, nadam se da to makar nije prekinuto. Štamp je 36. broj, stiže, ja mislim, do kraja nedelje, ide na salon sigurno. Ok, to je bilo to što se tiče mene, mislim, hvala Vuče na tribini, pa se vidimo neki naredni put. Hvala svima.